Nekoliko stvari je važno da znaju svi oni koji stanuju na Voždovcu. Prvo je to da su prošireni punktovi na kojima bi smo mogli da zamenimo i dođemo do novih knjižica. Drugo je divna vest za mališane, klizelište nastaje već u ovim trenucima, bit će otvoreno za koji dan i reč prepuštamo Aleksandru Mirkoviću. Još jednom zahvaljujemo na izdvojenom vremenu. Hajmo da počnemo muzikom, pesmom. Sutra vam je slava, pa da bude svečano i danas. Kakve muzičke note nas očekuju do 2017? Pa, pre svega, istakao bih hronološki, dakle, utorak, sutra je slava opštine Voždovac. U nedelju ćemo imati jedan lep novogodišnji koncert, poklon našim najmlađima i svoj zainteresovanoj deci grada Beograda. Naime, u sportskom centru Šumice sa početkom u 11 časova, to je nedelja, 18. decembar, nastupit će Mari Mari, Jelena Tomašević i naš neprevaziđeni Peđolino. Dakle, koncert počinje u 11 sati, to će biti jedna prednovogodišnja velika žurka za naše najmlađe. Koncert je besplatan i ovu priliku bih iskoristio da pozovem sve roditelje, sve bake i deke da dođu sa svojim najmlađima i da uživaju u toj novogodišnjoj žurci kako je ona već i najavljena. I smatram da će biti jako lepo i da će se sva deca radovati i lepo provesti na toj žurci. Dakle, nedelja 18. decembar sa početkom u 11 časova, sportski centar Šumice, velika sala, svi su dobrodošli. To je muzičko predzagrevanje za novu godinu, onda imamo ono pravo fizičko u kome na sličugama hodamo i plešemo po ledu. Tako je, na poslednjoj sednici skupštine koja je bila održana 18. novembra, odbornici skupštine opštine Voždovac su doneli odluku o uspostavljanju stalne manifestacije značaja za gradsku opštinu Voždovac pod nazivom Voždovačke čarolije i u sklopu te manifestacije imamo želju da promovišemo zimske sportove, a u sklopu te manifestacije naši najmlađi će moći besplatno da koriste klizalište koje će biti postavljeno u novom naselju Stepa Stepanović u ulici generala Štefaneka. Dakle, ovih dana su ostale samo neke tehničke stvari i detalji da se sprovedu u delo i sada bih već mogao da najavim da ćemo možda za nedelju dana do dve biti u prilici da jednom opet žurkom, ali ovog puta na ledu, otvorimo to klizalište gde ćemo našim najmlađim sugrađanima dodeliti neke novogodišnje paketiće i na taj način im poželiti srećnu i uspešnu 2017. godinu. Za uspešnu godinu potrebno je dobro zdravlje, a da bismo proveravali kakvog smo zdravlja, neophodno su knjižice. Pa jeste, ove prve dve teme su vezane za naše najmlađe sugrađane, naše najmlađe komšije. Što se tiče ove treće teme, ona je za nešto starije. Dakle, gradska opština Voždovac je, imajući sluha za probleme koji su nastali ovom zamenom starih knjižica za nove elektronske, izašla je u susret svojim sugrađanima na taj način što je u četiri podavalske mesne zajednice za početak, Ripanj, Rakovica selo, Beli Potok i Kumodrov selo, otvorila vrata mesne zajednice za sve zainteresovane sugrađane, a zbog velikog interesovanja akciju smo proširili i na mesne zajednice Mitrovo Brdo, Medaković 3, Kumodraž 1 i Kumodraž 2. Naime, radi se o tome da smo na ovaj način hteli da izađemo u susret našim građanima kako bi oni izbjegli redove na šalterima, kako ne bi morali da prelaze i izgube po sat i po dva do sledećeg odredišta, već ovde mogu u svojoj mesnoj zajednici da podnesu zahtev za zamenu zdravstvenih knjižica. Jedino što im je potrebno, i ovom priliku bih ih zamolio da vode računa o tome da ponesu sa sobom važeću ličnu kartu i da ponesu overenu zdravstvenu knjižicu u svoju mesnu zajednicu. Tu će ih sačekati naši službenici i pomoći će im da podnesu taj zahtev. Ono što ih sve dodatno zanima od satnice mogu videti na sajtu naše opštine, a za one koji nemaju internet, tu je broj telefona na koji mogu da se pozovu. Dakle, broj telefona je 244-5480. Na ovom telefonu mogu dobiti sve moguće informacije koje ih zanimaju i da organizuju svoje vreme, da ga uštede i da na najlakši mogući način podnesu taj zahtev. Dakle, da ponovimo još jednom, 244-5850. Ne, 244-5480.
244-5480. Sad ste, nadam se, zapisali ispravno broj telefona. Tu su oni koji će nam dati najvažnije informacije kada je o vađenju knjižica reč na opštini Voždovac. Najlepše hvala na izdvojenom vremenu. Sutra na Voždovcu veliki dan, o tome smo razgovarali pre nešto više od 40 minuta. Slava je i bit će svečana sednica. Tu važni Belorusi postaju naši sugrađani, odnosno počasni građani Beograda, odnosno opštine Voždovac. Toliko od nas odavde. Hvala Jovana mnogo. Sljedeća lokacija, pozorište na Terazijama. Pričat ćemo nekim drugim.